Dobrodošli na Tasos, zeleni dragulj severnog Egeja. Ovaj grčki ostrvski raj poznat je po kristalno čistom moru, borovim šumama i drevnoj istoriji. A srce ostrva čini Limenas, njegov glavni grad i luka. Samo nekoliko minuta hoda od centra grada. Nalaze se prelepe plaže koje nude osveženje, mir i autentičan grčki ugođaj. Pozdrav dragi moji, evo nalazimo se na prvoj plaži ove godine i to krećemo od glavnog grada Limenasa i obilazimo Limenas Beach. Kao što vidite, plaža je, imamo dve plaže u Limenasu, aj tako da kažemo, ovo je ona dalja od luke, a posle ćemo bići u drugu da vam pokažemo i nju. To su dve gradske plaže u suštini, a u okolini Limenasa ima dosta lepih plaža, pa ćemo se potruditi neke od njih da snimimo i da vam pokažemo. Ono što je onako na prvi pogled, jako je čista voda, znači neverovatno koliko je čista voda ovde što se vidi, to ćemo vam snimiti i pokazat ćemo vam. Ostalo, plaža je uska, relativno ovaj deo ovde kao što vidite ima, jedan deo je slobodan gde možete sami da postavite svoju opremu, a drugi deo ima sa ležaljkama i sa suncobranima, to je već sada nešto postavljeno. Mada, koliko vidimo, još uvek se niko ne kupa, voda je verovatno hladna jer temperatura još uvek nije dovoljno visoka da bi se kupali. Mada, kako je danas krenulo, ja se nadam već sutra nekom kupanju. Gradsku plažu Limenas mnogi biraju zbog blizine, idealna je za porodične izlete ili brzinsko kupanje posle šetnji kroz grad. Pesak pod nogama, tirkizna voda i pogled na luku. Savršena kombinacija za opuštanje. Pored ove dve gradske plaže, postoje i druge poznate u blizini. Pre svega mislimo na plažu Makriamos, plažu Papijas ili plažu Nisteri. Gde god da krenete, more oko Limenasa je čisto, prijatno i osvežavajuće. Bilo da tražite mir, avanturu ili savršenu pozadinu za fotografije, plaža Limenasa vas neće razočarati. Limenas, poznati kao Tasos grad, savršen je spoj prošlosti i sadašnjosti. U njegovim uskim kamenim ulicama otkrićete tragove antičke civilizacije, od ostataka amfiteatra do ruševina antičkog hrama posvećenog bogu Apolonu. Limenas kao glavni i najveći grad na Tasosu je odlična baza ukoliko želite da obilazite celo ostrvo. U ovom mestu postoji dosta hotela, a veliki je izbor i privatnog smeštaja. Do glavnog grada Tasosa saobraća i trajekt koji će vas povezati sa kopnom. Naši domaći turisti najčešće ovde dolaze preko luke Keramoti. Ovo mesto ima sve, od dva velika mega marketa preko manjih prodavničica, pa preko pekara, apoteka i taverni. Ovde možete probati sveže ulovljenu ribu, domaći med, masline i čuveno vino sa Tasosa. A sada prošetajte malo sa nama Limenasom.
Nastavljamo šetnju šetalištem, nalazimo se blizu luke i kao što možete da vidite, ovde vidimo ogromne brodove. Oni su zaduženi za snabdevanje ovog ostrva. A ukoliko to želite, ovde možete iznajmiti brodić i provozati se po celom ostrvu. Dozvola za upravljanje nije potrebna. Mnoge lepe plaže na Tasusu su teško dostupne automobilom, zato je najbolje iznajmiti brodić i obići u svojoj režiji. A kada pravite pauzu i kada odmarate, naša preporuka je da dođete u ovaj ovde kafić gde se mi nalazimo. On se zove Senjorita i nalazi se na samom šetalištu u Limenasu. Ovde je zanimljivo što konobarica koja ovde radi je naša, znači iz Srbije je, tako da eto malo smo se ispričali i nije uopšte loše kad naletite na nekog našeg kad se nalazite ovako na putovanjima. Znači kafić Senjorita, naša preporuka, tu imate i doručak i što se tiče pića imaju svega, pa dođite pa pogledajte. A u ovoj ulici iznad glavnog šetališta kod luke možete naći jako zanimljive suvenire i sve ono što se proizvodi na Tasusu. Počevši od meda, raznih vrsta vina i raznih vrsta začina. Naravno tu su i masline, maslinovo ulje i raznorazni proizvodi od maslina, kozmetički proizvodi, sapuni i ostalo. Dragi moji, pošto znamo da svi volite da vam pokažemo gde se nalazi Lidl, znači jedini Lidl na Tasusu se nalazi U Limenasu, ovde na ulazu u mesto i evo kao što možete da vidite iza mene, nema nešto veliki parking, tako da je ovde stalno gužva. A nasaprot njemu, evo ovamo pokazat ću vam, se nalazi Masutis, evo kao što možete da vidite, tako da ta dva marketa se nalaze blizu jedan drugog. A ono što je zanimljivo isto je da na Lidlovom parkingu imate i električni punjač koji možete da vidite, evo ovako pokazat ću vam. Tako da ako imate električni automobil ovde možete da dopunite auto. Eto to je to, pokazat ćemo vam neke cene u Lidlu, evo krećemo. Ipak Lidl ima još jedan parking koji se nalazi preko puta, ali retko ko želi tu da parkira, zato što morate kolicima da prelazite preko ulice. A sada pogledajte cene nekih proizvoda u Lidlu, mada je jako nezahvalno to pokazivati, jer su cene promenljivog karaktera.
kadru upravo vidite mesto gde se čeka trajekt za Keramoti. A sada obilazimo i drugi deo plaže, Limenas. Kao što vidite, ona se nalazi sa druge strane luke, malo je uža i malo je kraća, ali može da posluži ukoliko je gužva na glavnoj plaži. Ovde postoje plažni barovi, a svakako ima mesta i za vašu opremu. Ovde je takođe lepa boja mora i voda je izuzetno čista. I nadamo se da ste uživali u ovom prvom videu sa Tasosa, odnosno Limenasa. Puno pozdrava, želim vam vaša luks putovanja.